samo da ja stignem. Ovo je malo neuobičajena najava, ali boga mi čini mi se da meni se strašno dopalo. Pretpostavljam da se i vama to dopada. Pa ovo je pevačko društvo. Hajmo zajedno. Prelom! Tri devojke zbor zborile, da vidite dok su ova deca u kadru i dok se ovo lepo odvija. Videli ste početak, to je jedno od ranijih vaših gostovanja ovde i nisam izdržao da nekako ne iskopam te arhivske snimke već sada od ranije, a imat ćemo još takvih iznenađenja. Marijana Butulija, svaka vama čast, ja se svaki put raznežim i oduševim vašim poslom, ako to tako može se kategoriše, vašim angažovanjem u tom smislu, da ovu divnu decu nekako edukujete, da te korene baštinite, čuvate, negujete, šta god. Hvala vam, Nešo, prvo na pozivu. Hvala što dajete mogućnost i prostora da se čuje ova naša tradicionalna izvorna muzika, da se čuje ova deca, devojke, ova mladost koja zaista osjeća i prepoznaje korene svoje muzike i svoje tradicije u sebi. Ja sam neko ko, eto, trasira taj njihov put. Nekako su, one su sakupile tu zajedno sa mnom. Na istom smo koloseku, što ja kažem. I mislim da taj put koji idemo zaista je jedinstven i da se to negde prepoznaje kako kod nas, tako, nadam se, i sve više granicama van naše zemlje. Kako da ne, postoje jedna granica koju ja ne priznajem, to je ova upravo na pomenutoj Drini i Ladnoj vodi. Tako je, da. I muka mi je kada krenem tamo i kada me zaustavim, kažu granica, carina, već šta god, imate zeleni karton, nema zeleni karton i tako. Ali ajmo sad ovako, ova pesma koju smo sad čuli. Tako je. Stan Drino, Ladna voda. Stoj Drino, vodo ladna. Znate kako, sada kad ste to pomenuli, ja se uvijek sećam, pošto sam negde porodično vezana za Republiku Srpsku i dosta putujemo tamo i uvijek kada se vraćamo preko tog dela ima Srbinje, pa Foča, idete ka Beogradu i sad na jednom mestu blizu Tjentišta na jednoj kući stoji natpis Teci Drino, teci i pričaj. Upravo ova pesma Stoj Drino, vodo ladna, ona jeste ljubavna.
pesma o tri devojke koje su imale svoje ljubavne želje. Međutim, ona zaista govori o tom nekom protoku vremena, o tom nezaustavljivosti uopšte neke muzike, tradicije koje ne poznaje granice, kao što ste napomenuli. I ne treba da poznaje. Vas sve pozdravljam sada posebno u Republici Srpskoj i uživajte u ovom satu jer ćete prepoznati zbog čega neke stvari se događaju. Ja znam da tamo ti ljudi nekako, čini mi se ili se možda varam, a vi ćete to bolje znati, malo više brinu o... Apsolutno ste u pravu. Mislim da nekad oni više vole, čini mi se, Srbiju, Beograd nego mi ovde koji smo. To se naročito vidi ne samo po načinu na koji oni organizuju, ne znam, te neke folklorne izvorne grupe, nego uopšte po načinu življenja. Tradicionalnost, porodica, te neke prave vrednosti, ja zaista prepoznajem i na mikro i na makro planu kada odem i boravim dole i vrlo rado budem po priličnom broju meseci, pogotovo u Trebinju ako mogu da pomenem, ali tu su i ostalo. Kako da ne, naši prijatelji iz Trebinja bili su ovde koliko puta. Tako je, tako. Dosta puta smo gostovali u Banja Luci i oni organizuju izuzetne i prela i folklorne takmičenje, festivale, tako da zaista Republika Srpska kao integralni, ja posmatram kao integralni deo Srbije, predstavlja izvorište i stecište zaista tradicije i nekih starih pesama koje mi ne. Ajmo sada brzino munje na Pale. Izvolite, halo. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam Zorka, zovem sa Pala, a izbjegla sam iz Sarajeva. Slušamo vas, draga Zorka. Molim? Slušamo vas. Izbjegla sam iz Sarajeva na Pale, 92. godine. Kako ste vi ovu svoju emisiju počeli priređivati, emitovati na Palama, gledamo. A sad sa uživanjem slušamo ovu djecu i ovu vašu goštu koja njeguje i koja spominje Srbinje, Sutjesku i zaista prekrasno je sve. Samo nastavite tako. Uživam kad slušam i za Beograd i za Srbiju i za Vučića i sve. Hvala vama, zaista. Evo, i reći će naša gošća Marijana, imate li vi tu neku priču, koliko je važno čuvati i negovati ovu tradiciju, koliko je važno ovu našu decu naučiti kakvi su koreni, koliko je to divna jedna priča istorijska? Strašno je to bitno. Ja, moji roditelji živjeli preko 200 godina u Sarajevu. I rođeni, ja sam sad na Palama, mislim, lijepo je što sam ostala u Republici Srpskoj. I evo i naši, mislim, ovdje na području njeguju, uče tu djecu da je u Sarajevu postojao taj živalj srpski i tako, eto. I zaista treba to i nastaviti. Pa evo, hvala vam puno što ste se javili u svakom slučaju. Ja vam se također zahvaljujem. Da, vi znate koliko ste vi gledani vano. Nemam pojma. Ma eto, ja vam kažem. Nemam pojma! Ma imate prekrasnu suprugu. Gledala sam vas kako profesionalno radite. Joj, ne znam šta sada radim. Ko će sada živi sa tom suprugom kada bude čula ovo? Ne, ja moram da se umešam. Joj, hvala vama kada mi je onako slatka. Je da? Ja moram da se umešam i da pohvalim i to što ste vi primetili, a pre emisije sam upravo ja Neši čestitala i rekla da on spada u mali procenat muškaraca koji podržava, razume i voli jednu uspešnu ženu kao što je njegova, tako da u današnje vreme to je velika retkost i mislim da je takođe i Beka toga svesna. Tako da evo, pozdravljamo i ovog puta. Svaka čast. Svaka vama čast, vi ste divni i hvala vam što ste se javili ne toliko zbog mene, koliko zbog supruga. Prijatno. Hvala vam puno. Za vas ćemo specijalno jednu pesmu danas da posvetimo samo vama, da znate, draga gospođa, dogovorit ćemo se sa našom dragom Marijanom, šta će to da bude, ali ste stvarno zaslužili, ne samo vi, naravno, ja kad kažem vama, mislim na sve naše ljude koji tamo, gde god da su širom moje planete, gledamo se globalno, to znate. Tako je, najteže je biti Srbin u toj mešovitoj sredini, znači tu se negde, da vi pokažete ko ste, šta ste, dakle, ponosno da to istaknete dostojanstveno. Bez straha. Tako je, to srbovanje po Beogradu, evo vidite kako to izgleda u današnjem
današnje vreme. Moram da se dotaknem toga jer je to zaista za svaku osudu i za svaku onako pošast. Ponovo imate horde nekih mladih ljudi koji potpuno izgubljeni tumbaju po ovome gradu. Tu nedostaje zaista tog nekog, sigurno sam, i tradicionalnog porodičnog vaspitanja. Pa dobro. I to je sve ono o čemu mi moramo, mi kao prosvetni radnici i kao roditelji, moramo da vodimo račun. Znači, to je zaista nešto što je nedopustivo. I to, sve to povezano. Znate, i kada vi imate decu koja dolaze u ovakve grupe, koje se bave nekim aktivnostima koji nisu samo škola, gdje se oni razvijaju duhovno i fizički, onda oni razumeju i neke društveno-političke odnose i stvari u kompletnom društvu. I onda to prihvataju na najmogući način. Gledao sam neke izjave, ajde da ne skrećemo mnogo u tu politiku, u te političke teme, ali gledao sam izjave tih mladih ljudi koji se ovih dana šetaju Beogradom, protestuju. Pre svega sam stekao utisak, baš ni ne znam zbog čega protestuju, a onda kada, a ne znam ni šta se dogodilo, pa jedan kaže, pa evo, ja sam za to da se ponovo raspišu parlamentarni izbori. Pa pre svega dečko nisu bili parlamentarni, nego za predsjednika. Onda druga izjava je bila, i to ćemo gledati večeras u primotavanju, jedna gospođa koja drži do sebe, kaže, nije on morao da raspisuje ove vanredne izbore. Pa kakvi bre vanredni izbori su redovni izbori za predsjednika države, ne razumem. Ljudi se bune, protestuju, a ne znaju zbog čega, i ja verujem da je to... Da je to manipulacija klincima, a vidite, postoje dva putića od izvora. Ne mislim na lepo. Naravno. Dakle, mislim ovako. Jedan putić ide ka ovome čime se bavi naša divna Marijana Butulija. Drugi putić je onaj užasan putić koji se bavi neki drugi zli ljudi, pa onda pokušaju tu decu da nekako jedni izvedu na pravi put, drugi vode nekim užasnim putem. Pa treba roditelji pre svega da se dobro zapitaju gde im deca, kojim putem su im deca krenula. Eto, to je. A vama zaista hvala od srca što se brinete da se ta naša tradicija, to je osnov svega, sačuva, a onda ne bi bilo ovakvih gluposti kako se događa. Upravo tako, mislim da mi treba prvo da promenimo sebe, mora da se radi na sebi, mora da se radi oko sebe i mora mnogo da se uči i mnogo da se stiče znanja. Ja ovo govorim svoje deci, da je to jedino što ti niko ne može oduzeti, a ne na neki drugi način da pokazuješ svoje nesposobnosti ili da čekaš da ti nešto padne. Svi kažu, ja se izvinjam, samo da dodamo, svi kažu da naravno da je demokratsko pravo da se ljudi šetaju, da protestuju, ali s druge strane gledajući, jako je opasna ta manipulacija u tom smislu, pa eto, toliko o tome, nećemo više, nećemo više. Ajte sada vi, izvolite, halo. Dobar dan, pozdravljam divnu damu koja je našla snage da ovako plemenit posao radi i okuplja ove bisere. Sad vidimo koliko imamo bisera, koji su to biseri u Srbiji, koji su neotkriveni i treba ih negovati. To me asocira kad pođem u Nušićevo, onaj podzemni prolaz, pa vidim one razbijene sve one telefonske govornice, a postoje znači i drugi neki gargameli koji uništavaju. I ne znam koji su gargameli i otkud toliko u Srbiji ljudi koji samo uništavaju sebe i uništavaju našu lepu Srbiju i uništavaju sve što je lepo. Govorili ste sad o onim pametnim kontejnerima, pa oni u našoj sredini nešto neće trajati ni 10 dana, oni će biti namerno uništeni. Ma ima da traju, ma ne može traju, ma ima da traju, ja vam dobar stojim da ima da baš ta dva komada što imamo da budu još pametniji. Imamo da im pevamo, da im sviramo, da ih mazimo, da ih pazimo i da ih zovemo Đole. Ja ću jedan taj kontejner da nazovem Đole, a drugi neka se zove kako hoće. Ne, ja pozdravim gospodina, naravno... Šalim se ja malo, nema se mu. Destrukcija je također jedna ljudska osobina i to treba negde razumeti. Potreba za destrukcijom, zaista jeste, ja to razumem. Ali ovakvim pozitivnim primjerima, ovom što vi radite, ovaj tip emisije gdje dovodite... ljude koji su sposobni, koji su ostvareni, koji su napravili nešto, koji to i prikazuju, mi pokušamo da napravimo tu neku ravnotežu u životu, jer ravnoteža mora da postoji. Kada ne bi bilo destrukcije, ne bi bilo ni tog nekog progresa. Tako da je to negde uzročno posledično, ne bismo to primećivali kad bi nam sve bilo lepo i bajno. Mislim da samo potenciranjem na dobrim, pozitivnim i afirmativnim stvarima možemo pomoći i za te kontejnere, i za ovo što nam se dešava po gradu, i prosto za
sve ostale stvari u životu. Evo ovako, sada ćemo se dogovoriti. Mi ćemo sada da vam pustimo jedno od onih retkih turneja, nažalost. Deca, kada dođu u kulturno-umetničko društvo ili ovako nekako društvo, oni jedva čekaju da odu, pa makar tri ulice dalje da se skupe, da negde otputuju. Pa je bio sam 12 godina u Krsmancu, pa znam šta nam je to, kako je to motivacija bila. Autobus, pa joj kad dobijemo sendvič, pa taj sendvič. Pa to su nezaboravne druženja. Pa to su nezaboravne sendviče. I sendvič, i druženja. Pa crne mace u autobusu. Ali to, tako je, ali to je takav jedan vid samostaljenja i socijalizacije koje ne mogu baš da pruža ni škola, ni, ne znam, neki sportski klub. Nama fali još jedno 3 sata za ovu priču danas, ali ćemo nekako gledati da sažmemo i da ova deca ne stoje napolju. 3 pesme su još spremili, pa gledajte da ih ne čujemo. Ajde sad vi iz Banja Luke, je li tako? Dobar dan. E, dobar dan. Iz Banja Luke zovem, pozdravljam vas, voditelju i vašu gošću. Naravno me oduševila pjesma o Drini. I palo mi je na pamet kada je 6000 Srba došlo na Drinu. Mislim da je to prvi svjetski rat bio. I nisu htjeli da dopadnu u ruke neprijatelju. To je jedan preživjeli pričao da su bili sve ljudi sa spesovima, sad znamo se ostalo, i djevojke su pjevajući skakale u Drinu, a nisu htjele dopasti u ruke dželata da ih muče. Još bih nešto rekao u vezi ovih protesta u Beogradu. Ajde, ali kratko, da ne širimo priču na politiku, ako možete, što kraće? Ma, samo jednu rečenicu. Samo jednu rečenicu o policiji. Izvolite. Mislim da su to politički protesti i da za toga stoji strani faktor. Ništa više. Pozdravljam vas i vas i cijenjenu damu Marinu. Hvala. Marijana Butulija, dakle, davala... Ispravimo samo, ne bi se vi ljutili, ali bolje da kažemo tačno. Ajmo sad ovako, imamo neki 20 sekundi za nam deca uđu, a za to vrijeme ćete gledati još jedno gostovanje, a oni najmlađi, oni najsleđi klikeri. Dečji ansambl, broj 10 vas molim da nam pustite, a za to vrijeme će ova divna dečica da zauzme poziciju, da pevaju odavde uživo iz studija, a dotle da se podsjetimo kako je to bilo tu nedavno. Kažemo sad, u vaše ime, dragi gledalci, da god Asta zna da vas ima puno, čestitamo ovaj podmladak ansambla Prelo. Da ti ljubim
eto, dođete sada ovde iza nas, malo ćete da stojite ovde sa nama, ali nekako mi žao da ne budete tu i da vas ovaj naš narod koji ovo gleda, a gleda ste se u celom svetu, verovali vi to meni ili ne, globalno, od Australije pa tamo negde, ko zna dokle, do Kanade recimo, a da ne pominjem Austriju, Nemačku, a Republici Srpskoj, to nije strana zemlja, to je naša. Da, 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 to su naši komšije. Ne treba trošimo reč. Tako je, tako je. Ajmo sada za sve one koji gledaju Čoban, Tera, Ovčice, Lako i Lane. Ja moram stvarno da predstavim prvo. Ovo je drugi omladinski ansambl. Dobro. To su devojke koje su samo po godinama nešto mlađe od prvog izvođačkog ansambla, ali ne po pevačkom umeću, kao što ste imali priliku da čujete. Znači, ovo je nešto manji sastav jutros, ali koji ne zaostaje za kvalitetom u svakom slučaju. Tako da sam ja vrlo ponosna na njih i one vrlo brzo gazi i lakše, čini mi se, prolazilaze neke, ajmo da kažemo, muzičke poteškoće koje imao prvi ansambl sa koji sam morala to da prolazim. A oni klikeri što smo ih videli u snimku? Klikeri, da, to je dečji ansambl. Oni su mali mališani koji tek uče, ajde kažemo, da pevaju, ali vrlo su ozbiljni, vrlo su vredni, vrlo su talentovani i ovom prilikom eto ih pozdravljamo i bit će prilike eto da ih ponovo dovedemo ovde kod vas da vidimo. Biće, boga mi, prilike i prilike. Kako vidimo, ovaj naš narod i takako voli da ih vidi, da ih čuje, tako je. Nemaju baš mnogo prilike. Ajmo da pričamo malo o tome. Zašto fali ta medijska podrška u tom smislu kad je ovakva muzika u pitanju? A strašno je važno da se opušta. Pa mislim da to nije, prosto nije komercijalno. Pa šta? A teži se danas komercijalizaciji svega i svačega. Ti neki laki, pitki sadržaj su na dohvat ruke i ljudi danas nekako sve žele instant i nemaju vremena to da slušaju. Znate, sve je nešto u 2, 3, 5 rečenica i to je to. Znači, prosto je tako nekako vreme došlo. Ali mislim da je to vrh ledenog brega, da mi moramo vratiti negde na neke prapočetke, na neke korene. Mislim da ovo što oni sada rade, a to je nekada davno radio Mokranjac sa svojim rukovetima, ajmo da kažemo, u 19. pa Boga mi početkom 20. veka, mislim da će zaista ovo ostati zabeleženo i zapisano. I ja neke aranžmane koje pišem, koji se dovezuju te narodne melodije, zaista sam rešila ovog puta da zapišem, da ostanu u notnom tekstu. Čak su mi članovi poklonili jednu koričnu notnu svesku, da to više ne držim po papirima, koje stalno gubim, već da to negde saberem i da to ostane neka arhiva. Nikad se ne zna za 20-30 godina koji će naraštaj to da pevaju i na koji će način. Ja uvek govorim da je tradicija, odnosno folklor, odnosno tradicionalna melodija, živ organizam koji pulsira kroz vreme. Vi možete njega obogatiti i nekim sadržajem i ritmom, ali to je neka matrica, to je nešto naše iskonsko, samo naše što nas razdvaja i odvaja od ostalih, možemo da kažemo, naroda. I to svi prepoznajemo koji smo s ovih terena. I spremi ih ja, zahvaljujući vašoj saradnici, sličice koje ćemo sada gledati, a dok budemo gledati ove slike, ovaj fotoshow uz muziku Prela, naravno. To je broj 12 za našu režiju. Ostavite otvoren mikrofon da bismo čuli kako je ta priča o Prelu krenula. Ovo je poslednji koncert koji smo održali negde krajem decembra. Ima muzike malo, samo da kažem. E da, tako, tako. Da, ovo je poslednji koncert koji smo održali i tu su nastupali svi članovi Prela. Naime, mi tradicionalno svaki koncert počinjemo sa prikazom seoskog Prela kao mesta gde su se ljudi sastojali, gde su se družili, gde su se negovale i pesme, i obredi, i običaji. Tako da to možete vidjeti na samom početku gde devojke i vezu i predu i prosto se negde ponašaju i pokušavaju da negde se vrate u to neko vreme. Kako one lično, tako i sama publika i negde pesme tematski su vezane za sam prikaz Prela. Kao što vidite, evo, upravo ove fotografije o tome govore. Negde ja sam, što ja kažem, sakupljač starina, odnosno dosta arhiviram kod sebe kući stare predmete, tako da to ako i ko ima i želi da nam pokloni, može eto da se... Koja adresa Prela?
Adresa Prela je Vukasovićeva 29, ali nas ima i na internet stranici i na Facebooku, tako da postoji telefoni i moji i mojih asistenata, tako da mogu da se ljudi jave to ako imaju nešto što im ne treba od starih predmeta, nama znači za scenografiju. Evo ovde kao što vidite na samom... Na slikama prikazani su svi naši članovi. Inče, koncert je održan u Centru za kulturu u Rakovici i prosto on je nosio naziv etno-rapsodija. Upravo rapsodija, jer rapsodi su inače bili u Staroj Grčkoj pojci koji su negovali narodne melodije i rapsodija je onako jedan šarolik tip prikaza samog koncerta. Vidite devojke iz prvog ansambla koje su vrlo vešte u pletenju i u Prelu. Koncert je sadržao nekoliko delova. Na samom kraju prikazali smo, evo, moram da pomenem Nemanju koji je sada upravo na slici, to je naš gočobija, Nemanja koji svira 3-4 perkusivna instrumenta i koji je zaista jedna velika i logistička i podrška i neko na koga mogu uvijek da se oslonim. E, upravo je ovo što sam govorila, na samom kraju koncerta su devojke iz prvog ansambla izvele bogami mini koncert od 10 pesama, koje su narodne izvorne pesme, ali aranžmanski negde određene i prilagođene današnjem vremenu. Izuzetno komplikovane i teške, moram da kažem, dosta bugarskih pesama pevamo, aranžmane koje izvodi hor Filip Kutev i mnogi drugi bugarski horovi, tako da, hoćete da me prekinete, izvolite. Neću. Polegnala je tu do. Eto, pesmu vam izvodimo na sledeći put kad vam gostali, upravo je radimo. Kažete kako je? Prelepa. To je zaista pesma onako za svaku dušu. To je inače himna hora Filip Kutev. I ja vam obećavam, evo, upravo je sada u izradi prvi ansambl radi da kad se vidimo sledeći put, nadam se da ćete... Molim vas to radite. Obavezno dolazimo da to izvedemo. Zato što se plašim da će da se neko... Ima jedan gospodin koji ume to da radi, da se potpisuje pod tako neke stvari. Dobi sada i avion, čini mi se, svoj, ali se plašim da se tako nešto... Gospodin plagijator. Pa, nisam rekao ja ime. Nisam ni ja rekla ime, svi znamo o kome se radi. Ali nemojte da dozvolimo da se to nešto prisvoji. Zarad svih onih generacija, tu nema veze više toliko bugarska, ne bugarska. To su slovenski narodi. Slovenske, ali ta vrsta harmonije ljudima. A to ono što vi možda ne znate što znači harmonija, ako niste baš u toj priči, ali ono što vas zdrma. Ja moram zaista nešto da vam kažem. Ja sam inače uvek, kada god gostuje hor Filip Kutev, a imam i od ministra kulture koji je bio nedavno kod nas u Rakovici, na informaciju će ponovo doći ovdje u junu. Jel hoće? Razgovarali smo upravo o tome kako i na koji način Bugari čuvaju svoju tradiciju. I ja sam inače preko profesora nekih koji inače rade na Bugarskoj akademiji saznala sledeće. Bugarsko ministarstvo kulture je ovlastilo jedno udruženje koje ima određene standarde na koji način vi možete negovati bugarsku folklornu narodnu muziku. Na koji način pesmu, na koji način igru. I vi ne možete da odstupate od toga. Znači, vi ne možete da imate nekoga kod te, ko ukrade, bukvalno ukrade, da kažemo, tu melodiju. Možemo da prepišemo tako nešto ovde kod nas. I ministar kulture se oduševio sa time. On to nije znao i rekao da će porazgovarati upravo sa njihovim ministrom kulture koji će gostovati kod nas u junu mjesecu. Ima i zajednički koncert Kolo i Filip Kutev, to će biti u Sava centru, tako da prosto to je zaista nešto, neka ideja i neka matrica. Nešto što ne smije se propustiti. Tako je, tako je. Spremate se na put, ali pre toga, ajde još, baš dve, jednu sad, jednu za kraj. Mi smo zaista prošetali kroz Bosnu, Šumadiju, ja bih da dodirnemo i Makedoniju, jer tu ima dosta našeg naroda. I gledamo se i tamo. I gledamo se i tamo i pozdravljamo ih ovim putem i da čujemo ovaj pesmu Derviško mome. Derviško, viško mome, derviško, viško, derviško, viško mome, derviško, dušo, derviško, viško mome, derviško, dušo. Roke ti bida mome, roke.
ovamo iza da mi još malo popričamo, pa ćete vi nama za kraj još nešto da otpevate ovako uživo. A spremili smo a to je za onu gospođu sa Pala, isto jedna ovaj iz Bosne. Hoće tako biti? Hoće. E, iz Bosne i Hercegovine, ili iz toga. Možemo da kažemo Bosne i Hercegovine. Možemo da kažemo tako. Pa da se dosta razlikuju ti negdje ove melodije. Dakle, sada ćemo da čujemo gdje sad planirate. Čuo sam da je u pitanju Grčka, jel jesi? Tako je. Eto, ako Bog da se bude kako treba, 24. maja, od 24. do 28. maja idemo na jedan lep festival u Grčku i nadam se da će naši članovi uživati. Nismo dugo bili na turneji iz mnogobrojnih i finansijskih i prosto nekih organizacijnih razloga. Nadam se da će članovi uživati. To je festival koji je prosto revijalni karakter, znači nije takmičarskog, tu gostuju i pevečke i folklorne grupe, ali zaista jedan lep način da se i upoznaju sa drugim kulturama, da prosto se oni međusobno druže i to će nam biti kao jedan mini, ja to uvek kažem, kamp, da ćemo također i mi vežbati neke svoje pesme, a bit će lepo vreme, pa ćemo moći malo da se odmori, da se okupaju. O Bože, zdravlja, zaslužili su. Da, jesu. Jesu, Boga mi. I sada ćemo se podsjetiti jedno od tih putovanja u kulturnom centru, ja mislim da je Pariz u pitanju. Jest. I to možemo malo da pogledamo kako je to izgledalo, ali nekako to sve nekako prolazi puno vremena između dva gostovanja. Morali bi da vidimo kako to može da se reši, da ova deca malo više putuju, malo više šire tu našu kulturu na pravi način. Jedini mogući način. Upravo tako. Ajmo broj 11 da se podsjetimo jednog od tih putovanja ovog puta, tako u kulturni centar u Parizu. Jest. Tako mi gledamo, malo evociramo uspomenu. Ajde da se podsjetimo malo putovanja. Šta su radili? Ovo je tako jedno lepo putovanje. Gostovali su na Danima srpske kulture u Parizu. I upravo sam vam rekla dok je trajao ovaj numera. Posle 20, pošto mi putujemo autobusom, mi smo amateri. Normalno autobusom, šta? Ništa nam nije falilo, svi su bili zadovoljni. 20, 30, 100 sati, šta? 25 sati putovanja autobusom do Pariza. I onda dolazimo u našu ambasadu. Naravno, problemi sa organizatorom koji nema gde da smesti članove, koji ne znamo gde će biti smešteni, kad će biti smešteni, da li će biti smešteni. I nakon 28 sati oni se preslače i pevaju Nikad bolje. Evo ovako. Nikad bolje. Ovako. I nakon 48 sati tek su bili smešteni kod srpskih porodica u različitim krajevima Pariza, tako da smo se ovoj sakupljali. Ali dobro, to su zaista neka oko iskustva i negde oni tu ove odrasti. Ipak bi oni išli ponovo u Pariz. Išli bi, da. Kako ne, kako ne. I tata bi sine, kako ne. Kako ne. Ajde ovako. Sad vi. Izvolite. Halo, izvolite. Iz Beograda vas zovem, a inače sam iz Nevesinja rodom. Pozdravljam vas, voditelja, i tu damu vašu gošću i te male anđele. Hvala vi što ste uljepšali ovaj današnji dan
i da vi kažem da u Beogradu ima i druga strana medalje naspred modnih huligana, ali to da zanemarimo. A ovu mladu damu bi zamolio da je upitam da li u njihovom repertuaru ima i pjesma Duni vjetre malo sa Neretve, i mislim da bi bilo to, ako nema, da bi to isto bilo lijepo da oni to uvrste, ako znaju to, jel te tako? Hvala vama što ste se javili, ostanite još, nemojte još da prekidate vezu. Pa to je pesma Duni vetre malo sa Neretve, pa rasteraj maglu po Mostaru. Da, pa rasteraj maglu po Mostaru. Pa tu pesmu obavezno naručujem, iskreno vam kažem, na različitim tim nekim manifestacijama. Trenutno nemam u repertuaru, ali hvala vam zaista onako na savjetu, koliko od subote počinje nova proba, ovu pesmu obavezno. Mi pevamo inače hercegovačke gange i groktalice bosanske, ali ovo je zaista jedna divna pesma i narod je voli, tako da, eto, sljedeći put bit će ta pesma, sigurno. Ja da bih kažem, ja isto pišem pjesme, nemoj povećavati, nemoj dirati tamo to. Ja pišem pjesme, pa sam voditelj Nešu dostavljao neke moje pjesme i nešto to tako, ali da ne govorimo sad o tome, drago bi mi bilo kad kažete ono tamo iz Bosne, pa da spomenete Hercegovinu, eto, obećali ste da ćete uvrstiti to. Tako je, tako. Za Hercegovinu moram, to sam prosto dužno. Smanjite li vi? Alo. Hvala vama puno što ste se javili u svakom slučaju. Hvala. Pozdrav za sve vas. Pozdrav vama, dakle, toliko što se tiče uključenja, ostalo je samo 5 minuta. U tih 5 minuta ćemo da pitamo našu dragu gošću šta sada, kakvi su sada planovi. Čuli smo da će biti i jedan maturni hor. Pa evo, prvo bih da istaknem da prosto upis u pevačko društvo Prelo, bar kad je ovaj omladinski ansambl pitan, je kontinuiran tokom cele godine. Za dečji ansambl postoje septembar, januar upis, jer je to škola pevanja gdje oni moraju da steknu prvo iskustvo u pevanju. Što se tiče njih, znači ja pozivam sve devojke i mladiće pogotovo, pošto ih ima u manjini, da se jave, imaju i našu Facebook stranicu, internet stranicu pevačko društvo Prelo, da pristupe, da dođu da pevaju, a istakla bih da je u organizaciji Pevačkog društva Prelo i opštine Rakovica zaživela i, možemo da kažemo, besplatna škola pevanja za odrasle preko 30 godina. I to je nešto na što sam zaista ponosna, jer su se nekako uključili ljudi koji su ekonomisti, koji su pravnici, koji vole da pevaju i svi imaju izuzetno sluha. I naše probe su subotom i nedeljom. Ja se jako tome radujem, jer i sama onda mogu da pevam. Da. A da nisam najstarija. Nemo najmlađa. Da budem najmlađa negde. Tako da, to je nešto što je u ideji da postane pravi rakovički hor na teritoriji opštine Rakovica, i opština je to podržala, evo puta ja se zahvaljujem. Od septembra će rakovički hor zaživeti i eto, tim putem i pozivam i sve odrasle da dođu da se učlane. Ne mora samo odatle, nego bilo dakle. Znači, vikendom će biti probe, nije potrebno nikako predznanje, znači zaista to je izuzetna jedna atmosfera i ja prosto ne mogu da vam opišem koliko ti ljudi koji imaju 50-60 godine imaju energije i koliko vole da taj. Su najmlađi ovi ovdje u pitanju šta onda? Je li ima tu neki još dobiti planova? Osim putovanja u Grčku? Osim putovanja u Grčku, znači, mi prosto imamo nastup. Evo, već u subotu sada imamo u Centru za kulturu nastup na Etno festivalu, gde gostuju i Grci, kad smo kod Grčke grupa Grčke. Jel imaju Grci, osim oni ono što je taki buzuki, jel imaju oni neku još etno muziku? Imaju, pored to, ali to se kod njih potpuno po različitim krajevima. Da li je sever Grčke ili jug, to se razlikuje. Znači, prosto taj njihov folklor. Koliko još imamo vremena, ljudi? Još 3 minuta. Znači, još 1 minut možemo da pričuckamo, a onda u posljednje 2 minuta vi. Ali dotle ćemo da čujemo još, jer imamo još nešto što smo možda zaboravili, a što je važno. Tako je, ja samo još jednom da pomenem da prosto svi koji žele da nam se priključi, koji žele da pomognu kroz ove arhivske neke instrumente ili neke predmete, mogu da nam se jave, to je velike korist, ili čak kroz neke kompozicije koje su stare, koje nisu snimane, ili možda koje su u duhu narodne izvorne komponovane,
prosto da se jave, znači na pevačko društvo Prelo sajt ili pevačka grupa Prelo Facebook stranice, tamo su i naši telefoni i da sad ne ostavljaju. Ili nama, ali vidite, samo da vam objasnim, sve što vidite ovde i mnogo toga što ne vidite je donacija naših gledalaca. Dakle, od stornjaka, nadstornjaka, ovog sata, druga ekonomska škola, radioaparata, ikone Srpska pravoslavna crkva, ovo je sabranjeno dela i sve što vidite ovde, sve su to naši gledalci postali. Tako da su apsolutno u celoj priči i oni jednako koliko i mi. To se osjeća kod vas. Hvala puno da ne ušte... Ajde, decu, sve ste te da kažem, ne mogu više. Ajde, decu. Hvala vama, dragi gledalci, ovo će biti kraj za današnje druženje. Uživajte sada. Sve su cure obule kondure, obule kondure, sve su cure, sve su cure. Mi čobanke žalosne opanke, žalosne opanke, mi čobanke, mi čobanke. Ja malena čuvam sitno blago, čuvam sitno blago, ja malena, ja malena. Momka mi je prevariti drago, prevariti drago, momka mi je, momka mi je. Oj da mi je ići u svatove, oj da mi je.